Svi mi dugo čekamo u redovima za pregled. Sami smo svesni, bespotrebno provodimo sate u čekonicama. Vraćaju nas zato što je naš izabrani lekar, na primer, na godišnjem odmoru ili nije na poslu. Moramo da putujemo u Niš ili Beograd da bi se operisali ili obavili neki pregled. Imamo problema da našim najstarijim sugrađanima obezbedimo dostojanstven smeštaj i zdravstvenu negu. Zašto? Jedan deo problema svakako leži na lokalnoj samoupravi koja je malo ili ni malo uložila u rešavanje akutnih problema u zdravstvenoj zaštiti tokom proteklih pogrešnih 12 godina. Tim za zdravstvo Srpske napredne stranke je ozbiljno analizirao situaciju i uočio ključne probleme za koje mi imamo konkretna rešenja. Rešavanju problema pristupamo odmah po dolasku na vlast u Pirotu. Naši prioriteti su izgradnja nove zgrade službe hitne medicinske pomoći, izgradnja staračkog doma, uvođenje pokretne seoske ambulante i nabavka magnetne rezonance u dogovoru i u saradnji sa opštom bolnicom Pirot. Narednih dana naš tim će prezentovati idejna rešenja ovih projekata, dakle nove zgrade hitne medicinske pomoći, staračkog doma, obrazloženje o potrebi uvođenja mobilne seoske ambulante i mi pozivamo građane, ukoliko imaju neke sugestije koje mi ovde nismo razmotrili, da dođu u prostorije stranke i konkretne probleme izlože našem timu za zdravstvo i mi ćemo se truditi da te probleme u najkraćem mogućem vremenu rešimo. Moto našeg tima za zdravstvo je ne bruka, već zdravlje i struka i pozvao bi građane dakle, da glasaju za listu Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje na republičkom nivou broj 1, a na lokalnom nivou broj 2.